Kulturu i sport Šumica. Sa nama ovog jutra je Peđa Olino, saradnik u sektoru kulture. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama, dobro jutro gledalci. Dobro jutro. Evo, ovo je, mi smo pričali malo pre nego što smo ušli ovako uživo u program. Ovo je akcija koja se nastavlja tako i prošle godine je bilo nešto vezano oko zimskog raspusta za decu, pa evo sad nešto malo ranije. Pa, Šumice su inače jedno od najlepših mesta u Beogradu. Čitava ta šumica iznad centra je predivna i zaista svake godine mi smislimo da se tu prave neke figure od snega, kad je sneg tipa ono, svi na sneg, izađite, radujte se, deca, roditelji, familija, društvo iz škole i tako. A ovo je pravo vreme, s obzirom da trenutno snega ima na pretek. Tako je, tako je. Baš, ja mislim, ja se nadam da će sutra biti i dobro vreme za to. Znači, sutra od 10 do 12, pa i dalje, pozivamo evo porodice, pozivamo društva i škole, neka se sakupe, neka dođu, pojedince, klince, pravimo figure od snega i tako. Šumice će biti jedan mali snežni grad. Od koliko sati? Od 10 pa nadalje. Tako da pustit ćemo malo muziku, bit će tu malo i igranje, pevanje. Svi mogu da učestvuju. Da. Kogod se zadesi tu? Pa takvi smo mi i Šumica. Mislim, Šumice su otvorena kuća zaista vrlo druželjubivi. Od samog jutra do uveče svi dolaze, rade. I ono što je lepo u Šumicama jeste što ljudi kad nemaju neku poslu, oni svrate. Prosto, evo ja najavljam sad jednu akciju koju pokrećemo od početka drugog polugodišta, zvaće se Kuca srce za Šumice. Dakle, svi stari prijatelji, novi prijatelji Šumice dolaze i nama je cilj da Šumice uvek bude puno. Dakle, sutra nećete direktno ulaziti u sportski centar, ali tako? Sve će se dešavati ispred, tako? Ispred. To je ona predivna Šumica ispred samog centra. Snega ima, ja sam pogledao juče, baš ga ima dobro. Malo se otopio, što je dobro se pravi. Je li prohodno da se stigne do samog centra? Kako ne, kako ne. Ja verujem da sada vredni ljudi iz centra na čelu sa direktorom, čiste sneg tamo. Sve to tako ide, mislim. Da, pripremaju. I nema problema. Znači, mogu slobodno da dođu. Evo, kako Bana kaže, znači, ovaj događaj je već postao tradicija. Jeste. Imamo nekoliko takvih događaja i meni su jako dragi, kao što je taj snežni grad, pa onda recimo prvog ujutru puštamo klasično, ozvučavamo celu šumu i puštamo klasičnu muziku za šetače, one koji su od prethodne noći i oni novi koji dolaze da šetaju, dakle mogu da čuju i muziku. Svašta smišljamo, mislim, to je onako baš velika igra tamo. Dakle, kako će vaša uloga biti sutra? Ja ću možda da vodim program, možda ću da radim, verovatno ću da vodim. A hoćete vi nešto da napravite od snega? Pa ne, ja obično na kraju dobijem grudve, to je sve što dobijem od snega. Dakle, i to je tradicija. I to je tradicija. Ono što ostane od snega, to ide vama. Nadam se da ove godine nećemo imati neke posebne nagrade, imat ćemo diplome, mi ćemo da proglasimo najbolje te radove, odnosno skulpture od snega, čestit ćemo, poljubit ćemo se, dobit će diplome, ali bitno je to druženje, mislim, bitno je da se ovako baš radujemo snegu, barem tamo ako se ne radujemo po ulicama. Dakle, svi mogu da učestvuju. Oni najmlađi, naravno, njihovi roditelji, da dođu da se vesele od 10 pa nadalje. Meni su najdraži oni klinci koji se skupaju u školi kao društvo, pa naprave tako stvarno čudne. I to su prošle godine... Šta prave uglavnom? Pretpostavljamo Snežka Belića, ali... Pa to je ovi manji. A ovi stariji, ovi 7. i 8. razred, 6. razred, Boga mi, oni naprave onako baš čudne neke figure. Pa i oni sami se ugrade u te figure, onda mašu tako i to mnogo lepo izgleda. Da li će možda biti i Deda Mraza? Deda Mraz od 20. Aha, znači nije poranio malo kod nas. Ne. Deda Mraz od 20. Biće Deda Mraz i u Šumicama. Dakle, kogod se javi, šta god hoće, tu smo na raspolaganju, kao i uvek, sportski centar Šumice. Sa brojnim akcijama, dobro. Hvala što ste bili sa nama. Želimo vam veliku posvećenost sutra i da zaista uživate. A i Bani, ja ćemo doći ako stignemo. I da vas što manje grudo pogode. Hvala. To je najlepša želja. Hvala i vam. A mi sada gledamo...